Dobrodošli nazad u Hype studio. Znate li koja tema je danas? Prva. Da li se sećate šta smo prvo spomenuli? No! To ni ja nisam ispratila, ti kažem iskreno. Spomenuli smo 15 tema, znači ljudi, ono više, znam da smo se svi pogubili, ali ajde da mi krenemo pričamo o onome najvažnijem. Onom najtežem. Pa zdravlje. Vežbanje. Pa ako vežbaš, u suštini tu je negdje zdravlje, zar ne? Tako je. Ako vežbate, bit ćete zdravi, bit ćete šlank. Da se sećaš onih. Koje smo spomenuli? Da je lepa vrena. Možeš. Vruće pantalone. Ako se sećate svih tih reklama i ko je sve reklamirao, na koji način možeš da smršaš, pa ono da si nešto pila u autobusu bi bila. Bilo je mnogo interesantnih reklama, ali mi vam preporučujemo da se manete tih priča i možda ipak malo pametnije da uzmete stvar u svoje ruke i da krenete da vežbate. Tako je, dolazi nam lepo vreme, moramo da se pripremimo, bili smo zatvoreni, bili smo u karantinu, salce se tu nakupilo u stomaku, šlaus se napravio, imamo onu gumenu patkicu oko sebe i mislim da je vreme da počnemo da vežbamo. Ali, znaš koji je problem? Mislim, većina ljudi su malo lenji. Znaš kao teško ti da se nateraš, da vežbaš, da ideš svaki dan. Mislim, sad je malo problematično ići u teretane. Jer čas rade, čas ne rade. Ali zato nije loše da naćete način da vežbate kući. Ja podržavam. Samo ne mogu da se aktivim. Jesi počela ti da vežbaš kući? No. Pa lako. Mi smo odlučile da danas definitivno počinjemo, pa samim tim smo doveli nekog gosta malo kasnije ćući da nas on malo razmrda, a da vidimo na koje sve načine možemo početi da vežbamo u kući, pa da krenemo od onog jednog najefikasnijeg, ako ste kompetitivna osoba. Volite se takmičite sa svojim prijateljem, drugarom, sestrom, bratom, s kim god. Nije loše da zajedno krenete da vežbate. Dogovorite se svaki dan pre posla u 6 sati ili ako vam to ne odgovara, ne volite da ustajete rano, ima tako raznih ljudi, jel te? Možete i predveče. Nađete se napolju ili kod nekog u kući, kupite par guma za vežbanje, eventualno neki tegić i vi ste spremni da vežbate zajedno i da jedno drugo gurate i inspirišete. S jednom stvari se slažem, s drugom ne. Prvo si rekla da vežbamo sa nekim, probala sam to, nikako mi ne ide. Samo sam gledala u tu drugaricu koja je vežbala i nabila mi je sve moguće komplekse jer sam shvatila da ne mogu ništa da sprovedem. Tako da ta opcija otpada. Druga stvar, rekla si da uredimo taj prostor, da kupimo možda neku strunjaču, patikice. Prosto pripremimo to što nam je potrebno, jel? Pa pazi, ajde, ako izračunamo neka prosečna cena teretane, mesečno ti ispadne od 3 do 5.000 dinara. Što znači da ti za 2 meseca, znači, imaš već neki ozbiljan budžet da sebi kupiš trakice koje nisu skupe, zatim te tegiće koje opet nisu skupi i tebi, znači, ta investicija ti ispadne duplo jeftinije, ako ne i mnogo više, nego 2 mesečne članarije. Da, slažem se. Neke devojke vole da se obuku za trening. Vole da to bude neka posebna sportska oprema u kojoj će se osjećati onako seksi i slatko, da možda čak opale i neki selfie ili snime video kako treniraju. Pazi, za sve takve osobe preporučujemo da snimate live svaki put kada trenirate. To će vas inspirisati da morate dati svoj maksimum. A možete da napravite i neki izazov, na primjer za 30 dana izgledat ću top. Ali da objavite da svi to znaju, da ne bi posle odustali kao posle 2 dana. E, ali ja volim da jedem čokoladu, pa ajde, bit ću top za 90 dana. Slažem se. Možda da zadate sebi tako da prve te vežbe sa kojima počinjete ne budu neke preteške, da to bude neka light varijanta, eto da se malo zagrejete, jer koliko je više potrebno dana da se uđe u formu i... E, to je mnogo interesantna informacija, a nije, znači, da bi stekao dobru naviku potrebno je samo 21 dan. Da bi izgubio dobru naviku potrebno je 4 dana. Naravno, mnogo je teže steći nego izgubiti je, ali 21 dan vi morate sami sebe da terate, da idete u teretanu, da se na neki način nagovorite ili da to, kao što smo rekli, imate nekog partnera koji će vas terati da idete, ili u krajem slučaju trenera, pričat ćemo i o tome. A kad je 21 dan, nećemo imati više upalu mišića.
Pa nakon 21 dan imat ćete upalu mišića, jedino ako povećavate, pojačavate tempo treninga, što je normalno, ali znatno manje nego ranije. Izvini, ova vrsta vežbanja što sada gledamo, to je neka, da kažemo, laganica, jel da? To je mali kardio, da, koji zavisno se koliko dugo traje trening, podigneti otkud se srca na neko fin zavidan nivo, što nije loše s obzirom ako niste se pomerili 3 meseca, pošto jel te zima je, imali smo svi zimski san. Realna priča. Svi smo bili međedi. Pa, bitno je da se malo odmorimo, zima je, ali sad kreće leto, sad već moramo da uđemo u priču. Da, kaže, leti telo se ne pravi leti, pravi se zimi. Mi smo zimu malo prespavali, ali zbog toga sad ćemo to da rešimo. Zima nam služi za sarmice, a leto nam služi za zatezanje. Može tako? Ne, ne, mora proleće služi za zatezanje, inače Inače, leta neće biti. Na leta ne izgledamo kako treba, tako je. Drugi tip ljudi koji sam našla, što je interesantno, je da vi koji ste malo izdržljiviji, koji možete sami sebe da nagovorite, ali ne znate sami da sklopite trening, a nekada ste trenirali u teretani, znate kako pravilno da radite vežbe, imate YouTube tutoriale, odnosno cijele vođene treninge na YouTube-u raznih trenera, gde imate treninge od 10 minuta do sat vremena i raznih, znači, da li su mnogo teške, da li su lakše, da li je kardio, da li su stegovi i tako dalje, imate i bez opreme. Znači, čak ne morate ni da kupujete opremu i pratite te treninge, primjer, mjesec dana i sigura sam da nakon mjesec dana osjećat ćete se mnogo bolje, a izgledat ćete mnogo bolje. I sljedeći put kada budete ušli na YouTube da nađete, jel te, nemojte da kucate neke kolače, nego kucajte workout da možete da vežbate kod kuće. Izaberite trenera koji vama odgovara, čiji ritam vama odgovara i neka to budu oni treneri koji vas stalno motivišu da budete bolji i govore vam izdrži, izdrži, iako oni vas ni ne vide, znači će vam to u tom trenutku. A da vidimo, da li imamo još neke tipove za sve one koje bi trenirali u teretani, ali teretana, pošto se konstantno zatvara, to nije sigurno. Jeste, mnogi ljudi su odustali od treniranja zato što nema teretane. Prva, ja. Ja sam bila tip koja je, stalno sam išla u teretanu, trenirala, jer platiš i prosto znaš da si platio, znaš da ćeš biti redovan u teretani. Ehe, za takve tipove imamo poseban vid treninga. Pomenut ću ga malo kasnije, ali ja bih sad se vratila na zašto teretane zatvorene. Zato su svi treneri smislili način kako da zarađuju pare i počeli su da organizuju Zoom treninge. Gde, znači, to je vođeni trening, trener možda vas vidi koliko toliko, znači možda vas ispravi ako grešite, a vi vidite i ostalih 5 do 10 mučenika kako im nije lako i vidite da niste vi jedini kojima je teško i odmah vam bude lakše i odmah vam bude draže da se uključite na takav trening jer znate da će neko podeliti muku sa vam. Nemam iskustva sa tim pa me interesuje kada se trenira preko Zuma, da li tu možeš sam da organizuješ vreme treniranja, pošto kažu da je najbolje vreme treniranja ono koje tebi odgovara? Pa, tako je, svi imamo drugačiji bioritam, ali generalno najbolje je trenirati u razmaku od 5 do 6 popodne, jer tada je kao naš bioritam na najvišem nivou i tada možeš daš neki svoj maksimum. A to je uopšteno, to je generalizacija. Ali ne, pošto si spomenula da, na primjer, 10 ljudi trenira istovremeno, da li to znači da... To je kao trening u teretani, imate zakazan trening. Znači, znate, ponedeljak, sreda, petak, od toliko i toliko časova, nalazite se na Zoomu, vi možete budete i kod bake, i u selu, gde god, ali odvojite tih pola sata, sat vremena, istrenirate i budete kao novi nakon. I u stvari upoznate neke nove prijatelje? Jer tu oni mogu da komuniciraju za vreme treninga ili no? Pa nema tu, tu trener vodi priču, kako komuniciranje. Pa da ti kaže, je sad kazani trening. Ja bi to malo... Ostaješ pola sata na Zoomu. Neka, ne bi se ja igrala sa tim. Okej, a kaže nam za taj tip treninga za... Mene to interesuje. Tip za, znači, tip treninga za posebne osobe. Ako ste se našli, tako je, za posebne osobe, za sve one koje ne mogu da se nateraju da odu u teretanu, za koji, ukoliko ne daju gomilu novca, prosto ne mogu da se nateraju da krenu ni ništa. Tako da preporučujemo da platite individualnog trenera. Možete imati i preko Zooma ako ne radi teretana, ali s obzirom samo 2 osobe u pitanju, mislim da to neće biti problem. U smislu, ima kvadratura koliko smije da bude. Tako da, ako platite individualnog trenera, po treningu od 10 do 20 evra, pošto ćete dati već određenu sumu novca,
morat ćete idete na treninge, trener će vas terati i sve vreme ima da vas gleda ovako i da vam govori radi, jedan, dva, tri. Tako da nema tu onda vrdanja, nema tu da kradete, jer ne kradeš sebi, ne kradeš treneru, kradeš sebi. Svako to ponavljanje je bitno za tebe. A drugo, nisu to male pare, mislim, ako računaš da treniraš 3, 4, 5 puta nedeljno. Slažem se, slažem se. Ja, kada sam ovladala teretanu, svaki put sam išla na trening, ali evo sad sam našla rešenje, nadam se da će mi ovoga puta uspeti, a to je da stavim muziku, da stavim slušalice na uši i da pustim muziku do daske, da ne čujem nikog oko sebe, da me ne bi remetili i da napravim eto taj sebi kutak za vežbanje, pošto volim da se tako organizujem, čak i kada učim nešto, sredim malo radni sto, e, ovde ću tako da sad kupim neku prostirkicu, da kupim opremu za treniranje i mislim da će to biti superiška. I rešila sam. Pa dobro, to je tako i treba. Znači, da bi napravili summer body, vreme je da krenemo. Ostalo nam je malo vremena, već je april. Tako da imamo još 2 meseca da isklešamo telo, da skinemo salce koje se nakupilo od sarmica, prebranca i tih zimskih jela. Mi smo vam dali neke ideje, sigurno ste da vi imate još neke razne, tako da pišite nam da vidimo da li ste vi našli neko bolje rešenje, a druga stvar, uključit ćemo mi jednog stručnjaka, dovešćemo da nam on kaže kako još možete trenirati da postanete najbolje rezultate. Eto razloga zašto treba da ostanete i u sledećem bloku sa nama. Stručnjak će biti kod nas u studiju, mi ćemo malo da ga tu proispitamo, da vidimo kako je on to počeo i da li i njemu možda taj početak bio težak ili samo nama laicima. Ma svime, početak težak, ali bitno da probijete tih 21 dan i bit će vam laganica. Ali ljudi, ja sam čula da je taj stručnjak i dobar frajer. Mislim, dolazi u studio pa ćemo da se uverimo. Pa. Možete sve da nam se javite. Mislim da gledate, jer ako se muškarci jave, bit će malo čudno. Ali okej, i vi da se javite, naravno. Ako želite da čujete da li je single, da li ima mesta za privatne treninge. Ili, na primjer, vi da mu postavite neko pitanje, što da ne. Tako je. Javite nam se, imate brojeve telefona, uglu na ekranu. A da vidimo šta smo vam još pripremili. Samo bih htela jednom da ih opomenem, ako može. Kad vam prođe kroz glavu mrzi me da treniram, a takvih će trenutaka sigurno biti. Vi to malo preokrenite pa kaže mrzi me, sad bih rado popio kafu, otišao bi negde da prošetam sa drugom, ali ovo ću uraditi zbog sebe i svog tela, jer vašem telu je zaista potrebno da vežba. Pa znaš da je trening lek protiv korone? Znači to je već i dokazano, da ne bih grešila koji univerzitet je pravio ovo istraživanje, ali kažu da je lek protiv korone, između ostalog, jak imunitet, a jak imunitet stičemo zdravom hranom i jakim treninzima.